Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Došli u emisiju Nikad nije kasno. Tako je. Večeras je prva emisija trećeg kruga gde će takmičari pored svojih pesama imati i sjajnu podršku. Ali o tom potom, pre svega želim da predstavim naše prijatelje. A to je Vitalisove Nogel koji rešava probleme proširenih vena, otečenim i umornim nogama, biljne supstance, vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel noge će biti lepe, lake i negovane. Prijatelj emisije Rasad Forte, preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. U Rasad Forte sprečite da ne bude kasno. Ne sme da bude. Sa nama su i Regulex kapsule koje doprinose regulaciji šećera u krvi i ublažavanju komplikacija dijabetesa. Dejstvo Regulex kapsula je potvrđeno kliničkim studijama i velikim brojem zadovoljnih korisnika. Uzimajte redovno Regulex kapsule i aktivno se borite protiv dijabetesa. Ne TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozelom, vaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A tu su i Bioklinika Kurkuma Forte kapsule, obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade kao podmazano. Naši prijatelji, još jedan put dobroveče i dobrodošli u prvu emisiju trećeg kruga. Naši takmičari se predstavljaju jednom pesmom, a nakon toga je tu sjajna produkcijska podrška članovi žirija koje je Žika odabrao. Izvoli, Žiko. Tako je, prvo dobroveče svim vama koji gledate ovu emisiju. Evo, polako izlazimo iz zime. Hvala Bogu. Malo ćemo već, evo, letnje vreme, ono što smo potrošili na grejanje, nadamo se da ćemo sačuvati ovo lepo vreme nadalje, ali naravno i ovi moji lepi pevači ovde. Moram prvo njih da predstavim. Znate već da se nalazimo u trećem krugu gde naši kandidati, sem one pesme koju pevaju, koju možemo nazvati takmičarsku, pevaju u revijalnom delu sa mladim poznatim pevačima i za tu svrhu večeras ja sam pozvao ovo moje lepo društvo. To su divni pevači iz redova Zvezda Granda i molim jedan aplauz. Evo, krenut ću od dame do Nevena Stojković. Molim aplauz. Naravno, Miru Mirković, znate, ona je već dugo u našem jatu koje se zove Zvezda Granda. Jedan mladi momak koji je prošle godine bio u takmičenju, čak se nije ni plasirao među prvih 10, tako? Molim aplauz za Nemanju Đurđevića, ali tako, Nemanja Đurđević? Nemanja, inače, eto, imamo i mi naš specijalan žiri. Pa čak i od onih koji nisu došli možda i do finala, eto, mi smo možda, pa mogu reći slobodno sam ja, imam pravo da izaberem. Ja sam, recimo, izabrao Nemanju i evo, mi smo mu dali podršku i on zaista radi vredno i već nastupa i već ozbiljno nastupa. A vi ćete imati priliku da ga čujete večeras. Naravno, i Nevenu. Njoj nije prvi put da je u emisiji. Imat ćemo vremena tokom emisije da pričamo, da se družimo i ja sa mojim mladim pevačima, a naravno i vi sa našim žirijem. Tako je. I moću ja, recimo ja da predstavim. Recimo, prvo po redu bi ja trebao normalno da predstavim našeg predsednika premijera. Ova prelepa dama neće da se uvredi zbog toga, jer mi poštujemo protokole.
predsednik premijer, nepromenljivi, Saša Milošević Mare. Dobro večer. Tako je. E sad, naravno, Enes neće da se naljuti. Moram da predstavim meni jako dragu, posebno dragu, Milicu Pavlović, molim vas. Dobro večer svima. Ja ne mogu više da te najavljam kao zvezdu Granda. Tačno je da si iz tog takmičenja, ono što se kaže, izašla na velike scene, ali moram da pohvalim. Eto, posle koliko godina, sigurno ima 90 godina, ali tako, Milice? Tako je, da. Našla si zaista svoj put, učvrstila si se na estradi na visokom mestu i zaista sam ponosan. Svaka ti čast. Bravo, Miličice. Ja, hvala ti. Bravo, Miličice. I naravno, moj prijatelj, brat, moj drug, ne znam više kako da ga nazovem, Enes Begović. Hvala. Uvek mi je drago kad te vidim ovde. Moram da kažem da se ja i Enes već 30 i ne znam koliko godina i družimo privatno i kad god dođe u Beograd, mi čak nađemo i vremena onako malo i da se opustimo negde u nekoj dobroj biblioteci, uvek u nekom lepom društvu. Enes je večeras posle misije, mislim, nastavljamo ja. Misi, naravno. Večeras sam ja organizator provoda. Ti znaš da tu nemaš uopšte da razmišljaš kako će da bude. Molim još jedan aplauz za ovu divnu ekipu. Tako je. Aplauzi za orkestar Aleksandra Ace Sofronijevića koji će pratiti naše večerašnje kandidate. A čast da pevaju pred ovim žirijom će imati ovi kandidati. Kakav ti je nadimak u Francuskoj bio ili jeste? U Francuskoj, ja sam letički Holandjan, pod Olon de Volant, pod tim imenom se pojavljam kad sviram i tako. A kako te zovu prijatelji? Alex. Meni deluje kao da je ovo sad neki novi segment u tvom životu, novo doba. Ja se ranije nisam bavila muzikom, nisam se bavila pevanjem, tek poslednje dve godine, dve i po godine. Vlada i ja smo stari drugari, ali nisam znao da je u emisiji, nisi mi javio. A odakle se znate, deki? Iz biblioteke. I iz domaćih i stranih. Koga god sam srela, čestitaju, drago je svakome i tako. Tu su srdačni ljudi, koliko ja znam, pretpostavljam da nisu krili svoje zadovoljstvo. Nisu. To su sve moji iskreni prijatelji. Najviše su kritikovali moj izgled, jer on kao, daj malo, trebao si, kažeš, ideš na TV, ajde bre, mani se celog života, smo u kafani, daj malo, upristoji se. A šta da radim? To sam ja, ne mogu ja da pobegnem od sve. Ja za mesec dana skinem 30-50 kila. Možda toliki kilogrami da se skinu, ali mogu da se postanu jako velike zvezde i priznati pevači. Da vidimo ko otvara večerašnju emisiju. Što kaže moj idol, Bora Todorović, me narodila tetka. Tetka me usvojila i tetka i teča su me odgajali, uzeo sam njihovo prezime i sve. Tako da sam kod njih rastao kao jedino dete, oni nisu imali dece i onda sam... Oni su mu, što kažu, podigli. Ja sam bio, mislim, klinac. A ona, jedino njihovo dete sam bio. Ostali smo rano, bez teče preminuo pre toga i nije htjela da me pusti u Sarajevo. E, tako je tekla priča što se tiče dugmeta. A i bio sam nekom navodnom izboru za pevača. Ne spavaj mala moja, muzika dok svira. Dobre ljudi ritam, nikom ne da mire. Mama je lepa i u danu stava. Niko neće znati da si bila stava. Čekat ću da još jednu te duša moja. Onda ono plesu sam. Onda ono plesu sam, jaj! Bavio sam se aktivno sportom. Trenirao sam rugby najaktivnije, ostale sportove sam aikido, možda i ovo... Malo, u početku futbol, malo basket, aikido, jedno par godina onako s prekidima. Ali sam se za rugby zagreo, ne znam zašto, i to sam napravio sebi medveđu uslugu zbog nekih silnih povreda koje sam imao. To je onda 88. urodilo plodom, uzeli smo kup Jugoslavije sa pančaškim Dinamom. Tvoj prvi nastup je bio zaista dobar i ne znam kakve su reakcije bile tvojih drugara. Fantastično, svi kažu. Ali baš onako mi reci kako je bilo. Pa bilo je svih, najviše su kritikovali moj izgled, ono kao daj malo, trebao si, kažeš, ideš na TV, ajde bre, mani se celog života, smo u kafani, daj malo, upristoji se. A šta da radim? To sam ja, ne mogu ja da pobegnem od sve, ne mogu ja za mesec dana skinem 30-50 kila. Gun bomb, sex bomb, double sex bomb, baby you can turn me on, wow! You can give me more money, you can't ask her. You give me ups and downs and inside out.
Mislim da imam energije da pokažem, a pre svega porodici svoje, pa neki imaju upisano od svog oca da sam i bio ovde, da sam pokazao u principu u nekim ozbiljnim godinama da još uvek znam da radim moj posao. Poštovana publiko i svi gledalci iz regiona, dobroveče i dobrodošli u još jednu emisiju. Nikad nije kasno, ja sam Zoran Stefanović, zvani Džigi iz Pančeva, imam sad već, nemam još 53 godine, 52 i po, se to kaže. Poštovanje veliko sve. Ništa manje, dobroveče Džigi. Kako si nam Džigi? Sve bolje, ajde ti kaže kako si. A meni deluje da si sve bolje, ne zbog boje koju nosiš, nego čini mi se da ima rezultata, jel da? Ima, teško mukom, ali polako, onako idemo na dole. Koliko si mako do sada? 7-8. Bre, bravo! Bravo, Džigi! Čim sam ušao u ovaj sako, a veruj da mi je knap. Ja ću ti kažem kako se to kaže, inače. To se kaže P16. Pa dobro, je sad. To je onako zvuči značajnije. Ovo se kaže smanji šarana. Dobro. U svakom slučaju ti se bolje osjećaš sigurno, tako? Da. A onda ćeš da pevaš vjerojatno i neke... Dok se ne završi ovo, pa posljedimo. Nećeš. Posle toga ćeš da se uobraziš, pa ćeš ko naš keba da vodiš računa i o tenu i o liniji. Kaže, keba ne je leba. Da, pa pogledaj Endija našeg. Znači, ko dečko, sve mlađi. I Žika do duše, fakat. Jeste. Ovde svi sve mene se podmlađuju. Mili, pa vidi, ima samo jedan recept. I recopis. Ima. Recopis. Ne smijem da kažem... Nemoj, još. Nemoj, još. Da mi se ne ljute što gledaju pored svojih muževa, ali jedan je recept za mušku mladost. Samo, Džigi, ovo dobro stoji. Džigi, ništa si ti ne mijenjaj, Buras. To je tebi odlično. Ma još toliko, bre. Još 7-8. Šta slušamo večeras? Gori vatra od čole. O, bravo. Kako ja znam da ću da pršti ovde večeras? Zovi vatrogasce za svaki slučaj. Ma, fenomenalno! Ma, bravo! Jedna od prvih pesama koju je snimio Zdravko Čolić, mislim da je to bilo na jednom festivalu, a tekst i muziku je radio Kemal Monteno. Ma, fenomenalno! Gori još i sad, ovde pored nas, vatra ljubavi, što zapali smolje mi. Sve je veći plan, sve je veći sjaj, sve je bliži dan, kada reći ćemo da. Gori vatra, sad u nama, gori ljubav, puna plama. Da li to sanjam i ne stvarno, tako lepo, te draga, ja sam ovaj kludu slepo. Dođi sad, reci da, gori vatra, sad u nama, gori ljubav, puna tlama, gori vatra. Pored nas, vatra ljubavi, što zapali svoje mi. Na-na-na-na-na. Gori vatra, sad u nama, gori ljubav, puno plama. Da li to san ili stvar tako lepo? Draga, ja sam ovek budu slepo. Dođi sad, Reci da, gori vatra, sad u nama, gori ljubav, puna plama, gori vatra, sad u nama,
Veliko hvala. Bravo, Džigi. Hvala lepo. Bravo. Jeste se umorili? Ne. Ne, jel tako? Tek ste počeli, u stvari. Da. Dragana, molim. Imam ja mali prilog za ovu pesmu. Aha. Dok je on peva, ja sam najavio i nisam mogao odmah da se setim. Ali moram da kažem gledalcima, mislim, jedan lep, interesantan podatak. Pesmu Gori vatra je napisao Kemal Monteno. Tako je. I davne 1973. godine, Zdravko Čolić je ovom pesmom predstavljao Jugoslaviju tadašnju na pesmi Eurovizije u Luksemburgu. E, probajte da zamislite 1973. godinu i ovo je bio jedan lep muzički vremenplov. Bravo, Džigi. Hvala, hvala. Mali prilog. Ja ne znam samo da li je i Zdravko bio nervozan kod Džigi. Čeras. Ti si inače takav čovjek, ti si baš dinamičan, jel da? Pa ne, meni supruga kaže, pošto sam ja rak u horoskopu, a u podznaku sam ovan, kaže, sad u drugoj polovini života ide ovan. Znači, sad, deco je prati to kao energično, kao da si na struju. Dobro, nekada u pevanju, to je super nekada, znaš, ali nekada prosto ne oslušaš sebe do kraja, znaš, nego prosto se bojiš da, ne znam kako, misliš unapred, a nešto propustiš u realnom vremenu, kako bih rekao. Tako je. I moj ti je savjet, pošto imaš raskošan glas i možeš sve da pevaš, malo uživaj u tom pevanju. Svima nam je lepo, uživaj koji mi, prosto, ne moraš da se... Hvala, tako pesma me ponese i onda možda malo... Dobro, pesma je kriva, okej. Bio si dobar, baš dobar. Hvala. Milice, izvolim. Dobroveče, Zorane, oficijalno i sa moje strane. Dobroveče. Kako se osjećate sada posle pevanja i izvođenja ove prve kompozicije? Jeste sad malo smireniji, malo. Kao prošlo je, pa sad sam super. Da, uživali smo, bilo je fenomenalno. Boja glasa, energija, styling, sve je već rečeno, da puno ne pričam o tom delu. Ja bih samo, eto, da podelim nešto i sa tobom i sa gledalcima, ja sam sigurna da već znaju, ali za one koji ne znaju. Imamo par sličnosti ovde u sad čitam ovde teze. Rođen je u Nemačkoj, a već kad ima 6 meseci majka koja nije mogla da ga odgaja, daje ga na čuvanje svojoj sestri, to je s njegovoj tetki, ok? E pa, na primer, ne na primer, nego u mom slučaju, ja sam rođena u Švajcarskoj i isto tako, možda sam imala 5-6 meseci kada sam došla na čuvanje kod svog deke Vladimira i Bakarade. Tako da nekako sam osetila tu vašu priču u vašem predstavljanju i hvala vam, uživali smo. Hvala vam. Bravo, hvala Milice. Vas dvoje mora da otpojate neki duet. Ozbiljno ti kažem. Ne čujemo Enesa, pa onda možda da vidimo da šta je Žika odlučio. Da, da, da. Zašto da ne, da? Žika, ja. Džigi. Žika, ja. Žikce. Ne, ti reci, a Žika će da odluči ko će sa Džigije. Žika, ja, Džigi, ovo. Bilo je odlično. Džigi, ovo je ponijela te malo emocija i to sve. Ti si neko ko je jako nervozan. Mislim, ono, ti si prirodno pun energije, vidi se to. Moraš je obuzdat. Ako prođeš dalje, ovo je savjet moj, mislim da hoćeš. Moraš da obuzdaš tu energiju, jer ona te jednostavno tjera da praviš greške koje si pravio. Nećemo sad o greškama, bilo je odlično, meni se dopada kako si to odradio. Od ponašanja na stage-u, od vokala tvoj koji je ono, baš specifičan. Moraš da doneseš te sve fraze do kraja, da ih izneseš, da to traje malo, da ne bude, znaš. E, jasno, moram priznati da je pesma... Ovo je savjet, međutim ti to odlično radiš. Ne, pesma je teška, sami priznajte. Mislim, pesma je izuzetno teška. Naravno, da je. Pesma je predobra, preteška i ti si je predobro odradio. Ja ti samo govorim, ovo je samo malo insinuacija na ono što trebaš da uradio. Hvala svakako. Ali to je zbog piva. Enok sad. Da, zbog piva. Pa daj mu pivo onda. Slušaj mene, pošto si ti brži od samog sebe. Znači, ti trebaš, kad izađeš ovako na scenu, nije, rakija nije dobra, ona tera, ona može dobiješ teranje. Nego uzmeš pa piješ jedno pivce, ne kaže se džabe. Pivce za živce. I onda muneš jedno pivce, umiriš se i onda dođeš totalno izbalansiran. Slušaj ti, Žiku, jel može se dogovorimo tako? Može. Odmah tu dva kartona. Da, da. Tako je, pivce za živce. I malo da se opuste ramena. A rakiju za teranje. Pa udah, izdah. Sve to ide. Žiko, ko će biti sa Džigijem? Sa Džigijem, prema što kažem ko će biti sa Džigijem, nešto malo sa Nemanjem popiču. Kako da bude sa mnom? Ovako ili, ne mislim...
opet, opet, Džigi, Džigi, da pjevaš, Džigi. Opet žuriš, opet žuriš. Ja ću da ga opuštam. Ja ću da ga opuštam, a ti pričaj. Otpuznaš da je žensko, na primjer. Žena ide kući. Nemoj se izleće, Džigi, opet se izleće. Dobro, dobro. Ti pošaljem sad Enesa pored tebe, nemoj da se izgleda. Onda mora dve. Džigi, to znači, nemoj ga nagovarat na ovo pivo, molim. Neću. To znači, čovjek se mučio, skinuo 7 kila, ti mu sad 2 kartona piva u ovom. Nije, 2, rekao sam jedno pivce. Koliko je to kalorije? Pivce jedno, za živce. Ode sve. Ali znate šta sam pričao, se vratimo. Pivo ćemo posle. Nego, malo pre pričao sa Nemanjom i kad sam pomenuo ono da je pesma iz 1973. godine, ova pesma od Čolića, Gori vatra, koju si pevao, kaže Nemanja, kaže, Žiko, tad se rodio moj tata. Koje si ti godište? Ja sam Žiko od 94. godište. A roditelji? Roditelji, otac je 73. a majka 74. Fenomeno. Tako da ni oni nisu bili... Fenomeno. Evo, vidite, kako to kvalitetna pesma preživi, doživi generacije i živeće još generacijama. Ali ima još jedna pesma koja se sprema. I ja sam to spremio za jedan tajni zadatak za našu dragu Milicu Pavlović. Već si nas tutlio. E, Miličice, baj sad ovak. Koja li je ta pesma? Ovo je, vidi, vidi. Pošto nismo mogli da se dogovorimo ovih dana, nešto pričamo, pa kad smo se spremali za emisiju. I sad, obično naši kandidati daju neke predloge. Jedna pesma, druga, kaže Miličica, pa ja ne znam da li je ova dobra, da li je ova dobra. Rekao, slušaj Milice, ovako, ajmo se mi dogovorimo. Ja biram pjesmu, ti dođi na snimanje, šta ti zapadne, to će ti bude. Ja sam mislila da se šališ. Ne šalim se. I onda sam ja sa Džigijem se čuo, pošto je on po prirodi roker, rekao, Džigi, daj jednu rokersku pesmu, ali sad će da... Hajde čujemo šta je. Zadatak za Milicu, neće da bude ni jedan duet, ali jedna pesma fenomenalna, neću čak ni da je najavim. I ti nećeš da znaš. I grupa se sjajno zove. Jeste, i sjajna grupa, ali to ćemo kad krene muzika, pa ćete vi vidjeti o čemu se radi. I Miličice, ajde na scenu, sad jedno iznenađenje na tebe. Ja sam za slučaj, čak, i da ne znaš tekst, recimo. Mislim, znam da znaš, ali... Što je vrlo verovatno. Pošto iznenađenje, dajte mi stalak, molim, molim vas. Dajte mi stalak. Sve je sprema. Dajte mi stalak, molim vas. Evo, Miličice. Evo ga. Nema da gledaš koja je pesma dok krene muzika. Dobro, šapnite mi. E, sad, dragi gledalci, jedno lepo iznenađenje za vas. Prvenstveno za Milicu. Oficijalno. A pesmu ću da je najavim kad krene. I stalak stavljam kad krene. Joj, ljudi. Ajmo, rokeri, pali! Ja sam tu za stalak. Da držim. Žika zvani stalak. Ehe, bravo. Ajmo, orkestar. Iznenađenje. Pokupimo boje koje padaju sa neba. Dovoljen je dodir. Samo to nam treba. Zaboravi na juče. Hajde, pogledaj u sutra. Vidit ćeš da želiš. Ajde. Pokupimo boje koje padaju sa neba. Dovoljan je dodir. Samo to nam treba. Zaboravi na juče. Hajde, pogledaj u sutra. Vidat ćeš da želiš. Vidat ćeš da možeš. Odgovore koje tražiš nisu baš daleko. Pogledaj u sebe. Pogledaj u sebe. Neka tvoja glava bude samo tvoja briga. Ne daj da joj govore, neka sama otkrije. Ajmo, društvo! Igra rock'n'roll, cela Jugoslavija. Sve se oko tebe ispravlja i sanija. Igra rock'n'roll, cela Jugoslavija. Sve se oko tebe ispravlja i sanija. Bravo, Miličice! Jo, vidi, gledaj! Gle, Nemanja, gledaj! Jo! Pokupimo zvuke koje padaju sa neba. Dovoljan je dodir, samo to nam treba. Da li pamtiš reči koje stoje iza tebe? Vidjet ćeš da želiš, vidjet ćeš da možeš. Prosto stara vidiš, niko ne vidi na tebi. Pogledaj u sebe, pogledaj u sebe. Neka tvoja glava bude samo tvoja briga. Ne daj da joj govore, neka sama otkrije. Igra rock'n'roll, cela Jugoslavija. Sve se oko tebe ispravlja i savija. Igra rock'n'roll, cela Jugoslavija. Sve se oko tebe ispravlja i savija. Igra rock'n'roll, cela Jugoslavija. Sve se oko tebe ispravlja i savija. Igra rock'n'roll, cela Jugoslavija. Sve se oko tebe.
Pa Milice! Apsolutno pa vidi, ste mi iznenadili. Dragana, ti si saučesnik. Znam da su... Pa to Žika ume tako, da, znaš. Da, ume, ali to bilo Žika fenomenalno. Ume, ali znaš šta, on ume samo kod onoga ko zna da će se snaći. Ja ne radi te eksperimente kod nekog drugog, nikako. Gigi, mislim da koji Gigi. Profesionalac ja mora da se snađe jer ovakvom kako zadatku. Ne, kako ne? Dragana, onda molim... otpeva par dueta sa Milicom danas, to ti još 3 kile dole, 100%. Ali da je prati. Ali da je prati sve što ona radi. Ne mora, ne mora. Ne mora. Ja mislim da sam Kalirović. Cijelo vrijeme je traži, ne zna gdje je. Ono. Pa ne znam, djecu. Niste kalirali, sigurno. To Gigi, ovo si ti, ovo si ti, ovo si ti. Da, ovo. da, apsolutno se slažem. To je Gigi, ovo je Milica, a da vidimo ko je sljedeći kandidat. Ode Gigi. Ode Gigi. Ja sam jedna ambiciozna osoba, inače strelac u horoskopu, koji, za koga ne postoje prepreke. Ja iskreno da vam kažem, ja nisam nikada bila na ovako velikoj sceni. Imam jako veliku tremu. Mm-hmm. I sve mi se to mnogo sviđa, zato što mi je od malena želja da budem ja na nekoj sceni. Kad imam ja dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama. Jako lepo sam crtala i pevala. Nisam se školovala ni što se likovne umetnosti ni muzičke umetnosti tiče. Samo sam sluhista i kad pogledam nešto, to mogu da nacrtam. Meni deluje kao da je ovo sad neki novi segment u tvom životu, novo doba. Da li sam u pravu? Pa jeste, da. Ja se ranije nisam bavila muzikom, nisam se bavila pevanjem. Tek posljednje 2 godine, 2,5 godine. Samo te pitam, koliko kućnog ljubimca imaš? Kako? Koliko kućnih ljubimaca imam? Pa trenutno imam 2 psa, 2 mačke i papagaja. Ja samo pevam, ja samo sviram, ja nemam razlog da se živciram. Volila bih da radim u zoološkom vrtu. Odrasla sam sa životinjama, pošto smo imali odgajivačnicu pasa i moj otac je kinološki sudija. Dobro večer svima, ja sam Ivana Kitanović iz Smedereva. Evo već 3. put se vidimo ovde i meni je mnogo drago što sam ponovo ovde sa vama. Dobro večer, Ivana, dobro večer. Dobro večer. Prvo pitanje, kako si? Nervozno kao i prva 2 puta. Ništa manja trema, je li tako? Ništa manja. Ali to je neka pozitivna, rekla bih, jel? Pa ne znam sad, trema je trema. Sad, da li je pozitivna, kakva je, ali utiče na mene. E, za tremu bolje ljuta ide i rakija nego pivo, da znaš. Mi određujemo koji alkohol ide uz koju vrstu treme. Mislim, bavimo se utvrđivanjem. Trebalo je ranije da mi kažete da znam šta da radim. Nikad nije kasno, ja mogu ti donesi sad da naručim po pivom pojedu. A dobro, nema veze, probat ćemo ovako. Ivana, ajde prvo da prokomentarišem ko žena prelepo izgledaš. Hvala mnogo. Zaista, ta haljnica je super, taj materijal se super slika, snima i nekako volim kada dođu kandidati koji ispoštuju samu scenu. Ajde, pogledaj ti tamo. Jes, pogledaj. Jer ovako se poštuje scena, zaista, tako da svaka čast kao žena ženi. Čula sam ovde, neke ptičice mi šapuću da dobro pevate, da dobar odabir pesama vršite, pa da čujemo šta ste to nama lepo spremili. Večeras pevam pesmu od Cece, Manta Manta. Lepo! Pa uživat ćemo. Na Šatrovačkom bilo taman, taman. Divno, taman, taman. Da, ja jedno čekam da je čujemo. Taman, taman. Kaže Mare na Šatrovačkom. Manta Manta, je li tako? Jeste. Mene ovako sa tremom, malo dobro. Jeste, divna pesma i želim normalno, želim stvarno da napomenem da je u pesmu jedan, ovo je stvari pesma, jedna od mnogobrojnih hitova koju je napisala
nama, večno draga Marina. Ljilja Jorgovanović. Ljilja Jorgovanović pisala tekst ovde, bar tako piše. Ja sam bio ubeđen da su zajedno. Tako, ja sam mislio da je zajedno s njom radila Marina Tucaković. Da, ali naravno, biće i Marininih pesama večeras. Bez toga ne ide, prosto. Tako je. I naravno, Aleksandra Milić. Aleksandar Milić, Mili. Inače, Žiko, samo da se nadovežem, da Ljiljana Jorgovanović aktivno piše za mene od drugog studijskog albuma i da na ovom četvrtom skoro potpisuje sve kompozicije. A čekaj, spremaš ovi album, je li tako? Kako ne, 12 ovih kompozicija. O, bravo, Milice. Da. Bravo, Milice. Ja pretpostavljam da će to biti ispraćeno i sa spotovima koji su uvek atraktivni, onako raskošni. Pa, ko pre shvati da je vizualni moment isto tako bitan kao i pevanje, na dobrom je putu da nešto napravi. Jeste, ko ima čim da se pohvali vizualno, ko nema, bolje da ne snima spotove. A neće ona. Lepota je u očima posmatrača. Ti možeš, znači da snimam za radio samo, da budem radijski pevač. Ako mogu ja da se nadoženim, inače Milicu mnogo volim da slušam i da gledam, znači sve spotove njene sam odgledala i mnogo mi se sviđaju sve pesme. Hvala puno Ivana. Evo ovo, Manta, kad ti si za Manta i onda probaj malo da imitiraj malo i Milicu, pošto je ona... Budi svoja. Ja sam uvijek svoja. Hajmo da se mantamo. Manta. Orkestar Aleksandra Sofronijevića. Sofronijski orkestar. Sofronijski. Manta, sve mi se manta kad vidim te. Manta, da li i tebi manta se? Neke ljubavi prolaze, neke nikada se dese. Ova moja fenomen je, ko još može da podnese. Da voli samo tog s kim nije nasamo. Obavezno dođi sam, dođi mi na noć, dođi mi na dan. Obavezno dođi sam, dođi mi na stan, dođi mi na dlan. Sedam bio dosta bi, žena rekla ti, rekla stogo traj. Sedam bio dosta bi, rekla bi, a ja sam osma znaj. Mirka! Kako nam se bori ova stajka? Bori se Ivana, onako lavovski, baš dobro. Dobro, evo već izašla je trema, ja mislim da će drugo stoje. Odiću već posle prvog tona, to je to. Dobro, igra to. Igra, opa. Neke ljubavi su večne, neke jedna noć odnese. Ova moja fenomen je, ko još može da podnese. Da voli samo to s kim nije nasamo. Obavezno dođi sam, dođi mi na noć, dođi mi na dan. Obavezno dođi sam, dođi mi na stan, dođi mi na dlan. Sedam bio dosta bi, žena rekla ti, rekla zbogom kraj. Sedam bio dosta bi, rekla bi bio, ja sam osma znaj. Jo, bravo! Jesi dobro? Bravo, za pesmu! Bravo. Jo, Milica zamantalo, šta je ovo? Milice, negde sam sigurna da kad bi malo došla Ivana kod tebe, da bi na ovom scenskom pokretu znatno napredovala. Ivana je sama po sebi savršena, ja bih tu malo nešto dodala, što ti kažeš malih finesa, ali Ivana, ovo se zove... onako, uživanje i kad nešto kažeš, e, ovo je lepo, ovo je korektno, ovo je tačno, stvarno, slika, ton, zvuk, sve mi se dopalo i ja uživala. Ništa mi smetalo, nije top. Hvala mnogo. Bravo. Enese? Ivana, dobroveče. Dobroveče. Slušao sam sve do sad što si pjevala i tvoje obraćanje i žiriju i publici. Moram da ti kažem da si jako, jako napredovala. Hvala mnogo. Ovo ti je najbolja izvedba do sad. Hvala. Dobar odabir pjesama. I za nekog
ko se bavi samo, ja pročito, ja sam dobro, pošto imam naočale, pa onda ništa. Dvije godine, je li tako? Da, sam? Da, sad ima malo više od dvije godine. Dvije godine i dva dana, hajde, nema, malo više. Ali ovo je zaista za tako kratko vrijeme napraviti ovoliko je meni fascinantno. Čestitam. Hvala mnogo, hvala. Mare? Prosto se manta NG-u, kukom. Meni je gotovo, ja. Kukom ne veruju u to. Žile, sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Tako je. Cijel dan ste vas dvojice u tom fazonu neke mantre i mante. Ma, nije mantre, ne. Strašno mi tandara, mandara. Nije, bre. Ne, nije tandara, to. Mandara. Ne, bre, tantra, tantra, nije mantra. A dobro, ne. Ali poslušajte da objasnim gledalcima. Nemo se završi, mare. Evo, sad si me posjetio. Ovaj... To malo sad dekoncentriše, kud sam ih podsjetio, ali dobro. Ovaj, u svakom slučaju, zaista, dobar izbor pesme je pola posla. I to pevači često naprave grešku, pa ne biraju pesme adekvatne njihovom nekom i mogućnostima i uopšte izgledu i svemu osnovu što kaže Milica malo pre, vizualno je zaista važno. Ove, 80% zapravo ispitano je, to se zna, 80% je vizualno. A što kažu klinici, jesi video novu pesmu od Enesa Begovića, oni to tako doživljavaju. Ove, najbolji nastup do sad, evo, copy-paste komentar mog uvaženog kolege, apsolutno najbolji nastup do sad. Hvala mnogo. Bravo, Ivana, hvala. Ivana, ja, bravo, Ivana. Dragana, molim te, izvini, ništa, moram. Ništa, naravno. Oprosti. Samo jednu malu zamjerku imam, a tebi jako dobar savjet. Molim te, smij se. Lijepo ti stoji kad se smiješ. E, hvala vam. Meni to... Nemoj da se mrkneš, majke, nešto je smrkla isto kao nas ljuta na nas ovdje. Nećemo ti ništa. Ja, mnogi ljudi mi to kažu i misle da sam neki baksuz, a ja uopće nisam baksuz. Misliš da nisi? Znam. Ne, Ivana, ovo kako je bilo sada, Enes, slažem se za u buduće, ali ovo je bilo seksi. Yes. Ovo je bilo ono, gledam te, opasna sam. Mislim, tako, ovo... Meni se dopalo. Znači, lepote je u oku posmatrača. Ti si baš vizuelni ti. To je to. Bravo, Ivana. Seksi senjorita, vidite. Mislim, i to ma... posle tri mohit. Da, i kod meni ima alkohol. Posle tri mohita. Tako da žena ženi, tako posle, nešto bravo, kaže. Posle tri mohita, ko te pita, druže? Ti tako kaže. Je. Posle tri mohite, ja sam seksi senjorita kad dobijem teranje. Isto ti je to. Nego ti, da si, sebe... ti si posljednji mohitanac. Čekaj, sad ste me, vidi. Sad zadevate me i ja sad moram da... Nemoj, molim te. Neću da budem bezobrazan. Ne slažemo se. Neću da budem bezobrazan, obećavam. Jel može, jel u redu? Vidi ono viče, može, može, gledaj. Gledaj šta radi od njih. E, gledajte sad ovako. Ne, šalim se. Pesma je mantra. Manta ili mantra? Manta. Manta. Mantra. Ima i mantra, imate manta, to manta, manta. Mantra, znate šta je, to je kao sad neka... Mantranje, tako je. To je neko molitva, pojma, nemam šta je, nešto se ono... transcendentalna meditacija i tako dalje, to je mantra. A ima i tantra. E, a tantra, zato mene Enes ovaj... Pa mi se šalio. Ne znam ja to. Nije, pa jeste. Tantra, to je jedna vrsta masaže. Mi smo pre emisije, ja sam obećavao Enesu da ću ga vodim na tu masažu. I to je fenomenalno. S vatrom, vatra, bljuvanje vatre. I onda dok si ti pevala mantra, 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 mi smo pevali tantra, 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 tantra. Uvek mi dođe kad vidim te tantra, na primjer. Evo, malo sam se našalio, nije bitno. To je sa oklagijama. A nije, super je to, majke mi, ovaj... Anticelulit. Ko ne zna, možda izađe na Google da vidi. Anticelulit, anticelulit. Neka ukuca tantra, masaža i možda pogleda slike i mnogo lepo. I ima da mu se manta. Majke mi, evo. Ali gledajte sad ovako. Imamo sad drugi deo teme. Bravo, Ivana, bravo za pesmu. Hvala mnogo. Oslobodila si se, prošla te trema i bila si fenomenalna. I sad, posle tantre, sledi poplava. Obično. Kad je dobra tantra, onda ide poplava. I ovdje nam se sprema pesma Poplava. To znate, Aco Pević i ministarke, Milić Roganović, je li tako? Filip i Miloš. I Miloš, bravo, fenomenalni aspirinci koji su napisali ovu pesmu. E, sad će tebi da se priključi ovaj divan momak. Boki, pre nego što... Nemanja, izvini. Pre nego što krene poplava... A vidi... To je sve zbog tantre. Nije to tantra, ne. Rekla sam ti nemoj. Mojito, mojito. Milice kriva. Ja, ne. Ne, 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 ne. Ne, odoše mi misli, zna. Ušao sam u mod taj...
ti pominješ tamo seksi senjorita, tantra, mantra i ja gotovo. Pa ja tantru nisam pominjala, nego ti. Evo ovako, Boki, ja sam već najavio, ti si bio... Nije Boki bre, nego Nemanja. Šta uradi tantra od čoveka? Nemanja, ti si bio... Odazovi se Nemanja. Tu sam. Hoću da kažem da je Nemanja, malo pa pričamo, posljednji put na ovoj sceni bio u takmičenju Zvezda Granda. Nažalost, nije se pasirao u finale. Kad si bio zadnji put ovdje? Ima... Ja mislim da je negde u junu mjesecu bilo. Polufinale, 7 dana pre finala. I Bunar. I Bunar. ali, vidite. Viš, ali smo ga mi primetili, ja sam ga primetio da je fenomenalan dečko i da peva izvrsno. I mislim da je šteta, javno protestujem ovim činom što sam ga pozvao ovdje. Što nije ušao u finale, e, pa sad ćemo mi da ispravimo nepravdu. E, sad ćemo mi njega da ga vratimo u finale. Nego šta, i sad sprema i novu pesmu i verujte mi da ozbiljno radi u, kao i ostale Zvezde Granda, peva ozbiljno veselja, bravo majstore, i sad izađe na binu i nemoj da me obrukaš. Izvoli, ova scena je tvoja. Bravo za Nemanju, Nemanju Đurđevića. Ajde, Boki! Nemanja Đurđević, zvani Boki. Izvoli. Bez tebe pola sam blokiran, kažu, bez tebe se u paklu visoko kotiram. I tebe menjam za plaše te, menjam za neke lake žene, za noćne klubove skidam se, od tebe leži se, bolesno zavistan, bolo paralizan. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama, znam da negdje posle tri, nosit će me drugovi. Maleno, ti me koštaš patreno, u svakoj noći tražiš spas, luksuz je da ne mislim na nas. Ovo ličanje, neca, svaka Đačika. Ma kakvi, dečko peo, veruj mi bolje, veruj. Stvarno je dobro, i bit će zvezda, veruj. Dobar je momak, skroman je momak. Normalno, te pitam. Bez tebe moj svet je blokiran, kažu, bez tebe se u paklu visoko kotiram. I tebe menjam za flaše, te menjam za neke loše moke, za noćne klubove skidam se, od tebe lečim se, mučiš me hronično, to radiš obično. Boki, kako ti se dopalo? Odlično, baš je lepo ovde kod vas. Jel može onda da imaš novi nadimak? Pa može. Što da ne? Što da ne? Pa Boki je lepo. Šta mu fali? Pa lepo. Može, što da ne? Sjajni ste bili, naravno, ali mi čekamo sljedećeg kandidata da vidimo ko je, da li tvoj kolega ili koleginica ko će doći ovdje. Čekaj, polako. A dobro, opet. Čekaj, ja, Ivana, bravo. Dobro. Hoću da te pozdravim. Dobro. Bravo, fenomenalna si bila. Dobro. Slobodno se priključi tvojim kolegama, a ti, Boki, ostani tu. Izvoli, dušo. Ajde, Boki. Znate šta? Ajde. Gledajući ovu tvoju, CV, tvoj, isto ko reći, majke mi zaposlite se, šta je ovo? Šta si ovo napisao? Šta si po zanimanju? Ma malo se modernizuje, no malo se čačkajte preko poruka, pa se na starinski. Posle kad ti priđe blizu, ti ga dovati i ne puštaj. Je li tako? Ajde, vidjet ćemo. Ajde. Već su udate, bile su kurice, konobarice.
ne. U jezero. Čekaj. Sad ću ja da se vratim. To je 1980. I, recimo, mislim da je bila peta godina. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Bravo, fenomenalna si bila. Dobro. Slobodno se priključi tvojim kolegama, a ti, Boki, ostani tu. Izvoli, dušo. Ajde, Boki. Znate šta? Ajde. Ovo je bila pesma, mislim, fenomenalna pesma, nego nekako mi nisam te doživio onako kako ja doživljam kad negde pevaš meni na uce i tako. Znači, Nemanja peva jako dobro i narodnjake. U stvari, to najbolje i peva. Pa ćemo nešto za moju dušu. Jedan, dve strofe, dva refrenčica za Čika Žiku. Sada vidite šta ćemo. Soćemo, pali! Tako je, ajmo! Evo, Žiko, za tebe, druže. Do, srce moje! Do! Čašicom neću, malo dušnost, šta beše to? Ko spomene moju bivšu sreću, neka menja i društvo isto. I je život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je, na trak suze moje. Dođi, srce moje. Dođi, mačak moj. Ima sljedeći rođendan, imaš ti da mi pevaš. Eto, videli ste, ispravili smo jednu grešku. Kaži, Enese. Vraćaj ga u finale. Ma kako je on pobedio, ne trebamo više to. Molim aplauz. Nemanja Ćurđević. Hvala srca, hvala Žiko. Bravo, mačak, bravo. E, sad je red da vidimo i naše nove kandidate. Ti dođi ovdje kod mene, sedi i uživaj uz ove dame. Evo, dragi gledalci, lepa noć. Nedelje uveče. Lepo se zabavimo, kao što vidite. Mislim, posebnu inspiraciju imam večeras. Kad mi dođe moja miličica, vidi, ja poludim. Molim vas, aplauz. Mico moja, ajmo, režija. Znam da budem težak jako. A s obzirom da sam rak, znam da budem teški emotivac. I da se isplačem kad treba i da zapevam kad treba. Kako si? Bilo je dobro do pre pola sata, sad već malo trema. Zašto? Radi svoje. Zašto? Pa, malo imam tremu. Ne, mi rakovi nemamo tremu. Dobro, onda nemamo. Nema treme. Ovo sam sad rekao i nikad ne. A ja imam sebe, al ko za te nema, to ćeš pa nestaneš, ljubiš pa
prestaneš, ej, to me boli. Volim da kuvam kotliće, volim da spremam klopu, strahovit sam gurman. Sad, zbog cele ove situacije, zbog ove emisije sam unazad, od kad sam pripremao varijantu da dođem na ovu emisiju, sam unazad par meseci skinuo 15 kila da bi mogao da se pojavim i ole pristojno. Je li iz Valjeva ili iz Valjeva? Iz Valjeva, deki moj. Vlado, dobro večer. Dobro večer. Vlada i ja smo stari drugari, ali nisam znao da je u emisiji, nisi mi javio. A odakle se znate, deki? Iz biblioteke. Ja nemam para da kupim sreću i znam da takav odreću, ali imam volje da živim bolje, još samo ne sram dok leću. Skroman sam čovjek, volim sitnice, a sitnice imam. Sitnice me ispunjavaju, u sitnicama uživam. Evo, ovo je jedina stvar koju mislim da bi možda trebao širim narodnim masama da se predstavim kao pevač, da me šire narodne mase vide, čuju. I ostalo, mislim da su sve moje želje ostvarane. Dobroveče svima. Moje ime je Vladimir Radovanović Selkov, 45 godina, dolazim iz Valjeva, oženjen, otac, dva sina blizanca. To bi ukratko bilo to. Je stvarno on. Isto pisa čovjek. Jo, nemate pola. Šta je ovo? Je li tvoj sako, jest? Moj. Ja mislio moj. Pa sviđa mi se. Uzeo sam od sinova, pošto može sad. Bravo. Vladimire, dobro večer. Dobro večer. Malo šalim da te opustim. Naravno, naravno. Izgleda da sam uspio. Gledajući ovu tvoju CV, ovaj tvoj, isto ko reći majke mi zaposlit se, šta je ovo? Šta si ovo napisao? Šta si po zanimanju? Po zanimanju muzičar, je li tako, normalno? Pa to te pitam, to te pitam. Imao sam priliku da poslušam ono što si pjevao do sad. Ti od početka mi se sviđa način na koji ti to donosiš. I mislim da si ti neko ko bi mogao da dogura daleko. Hvala vam lepo. Ti si jako uspješan samim tim što imaš ta divna dva sina i želimo im svu sreću ovog svijeta, naravno. Hvala pun. Gde mi samo iskreno reci, posle tvog prvog, drugog pojavljivanja, kakva je reakcija u Valjevu? Odlična. Hvala Bogu. Jesi već zvijezda, ono, ili... Ne. Ja imam sreću da me Valjevci vole. Tako da ja kod njih neću biti zvezda nikad. I dao Bog da postanem zvezda, ali u Valjevu neću biti nikad. Ja sam njima prijatelj, uglavnom. Znaš kako kaže Brega, kod nas u Sarajevu, ono, Brega, Dino, Merlin i ovi Harry Matari, kod nas nema zvijezda. Kod nas ima Raja i... Tako je, upravo to. E, upravo tako je. A ti si ta Raja koja će... To je to. I meni je drago, to znači ti si na odličnom putu. Ja bih volio da mi kažeš, pošto nisam tio da čitam, meni se dopada kako ti ovo radiš. Šta ćeš nam večeras pjevat? Pijam jednu mnogo lepu pesmu. Što kaže Žika, ali da me ne obrukaš. Nemoj me obrukat, navijam za tebe. Nadam se da neću. Pesma se zove Ona više ne živi tu. To je pesma grupe Mećava. Znam kako da ne. Tako je. Inače, pesmu koju je pisao Dragan Brajović Braja, to je to. Jedna mnogo lepa stvar. Mora da valja. Da te čujem i da se ne brukamo. Nadamo se. Ja snage nemam i čašu da vinem, a svud bi išao da kući ne idem. Jer šta ću sam u tami toj, kad nisi tu, kad nisam tvoj. Dolaze ljudi, za tebe pitaju, imenom tvojim dušu mi kidaju. Znaju kako voli kad kažem ona više ne živi tu.
tvojim dušu mi ti daju. Ne znaju kako voli kad kažem ona više ne živi tu. Kad duša mi klone, ko da te vidim na jastuku mome. I samo tren i prođe sve, čim osnane ti nestaješ. Dolaze ljudi, za tebe pitaju, imenom tvojim dušu mi kidaju. Znaju kako boli kad kažem ona više ne živi tu. Dolaze ljudi, za tebe pitaju, imenom tvojim dušu mi kidaju. Ne znaju kako boli kad kažem ona više ne živi. Hvala vam puno. Bravo, Vlado. Bravo. Hvala. Enese, jel te obrukao? Znao sam. Vlado, bravo. Hvala vam puno. Malo prije sam rekao, hvala vam. Hvala. Malo prije sam rekao prezidentu da prvi put kad se ovo sve završi, pošto će ti doći do finala, vidi ovo. Hvala vam. Hvala vam puno. I onda prezident Milica, Žile, Dragana, dolazimo da te slušamo. Znaš šta bi volio? Da tebe slušam negdje u nekom ovako ta kućna varijanta, maltene, ambijentalna muzika. Najbolja moguće. Bravo. Ja tebe tu vidim sa tamburašima, laganini i... Svaka, to je upravo ono što ja volim, tako je. Svaka čast. Oduševio sam. Hvala vam puno još. Milice, dobroveče i sa moje strane, Vladimire. Dobroveče, Milice. Ne znam, ovo se zove ozbiljno pevanje, ovo se zove ozbiljna muzika, prisutnost na sceni, u izvođenju, u interpretaciji. Meni se strašno dopalo i jedva čekam da uživamo u toj večeri. Hvala puno. Hvala ti. Koji nam je Enes obećao. Hvala ti. Mare. Koliko ja znam, to se zove stalsko pevanje, tako, Žile? Da. Stalsko, tu za stolom. A stalsko. Ili stalsko. Znači, ja znam da Luis spokojnije govorio stalski. Mi smo stariji ovi ljudi. Najviše volim stalski to, znaš. Definitivno, od prvog trenutka ti kad si počeo da izvodiš pesme ovde, meni se to dopalo. Leže ti Brajine pesme, taj njegov period, to su malo, čini mi se, pesme od ranije, ali predivne pesme, Rođu si sjajno bio doneo. Hvala, i evo i ova sad i ona je prošla emisija. Tako da imaš ti svoj fazon i to se jako sviđa ljudima i ja sam neki čovek, tako da si Vlado, meni jako izvini, još ostani na tom fonu, molim te, biraj te pjesme, odlično je rekao Mare. To znači, to ti leži i ne odstupaju. Tako, nemoj ni desno, ni lijevo. Upravo se time samo... i vodim, da. Bravo. I tu si najbolji i vjeruj mi, to je to. Hvala vam. Dobro. Hvala puno. A sad je došao trenutak kada, Vlado, treba da vam se neko pridruži. Žiko, ko će to biti? Pa ja sam sad shvatio da sam napravio jednu grešku. Veliku, evo, kaže Mirka, veliku grešku. Jer ja totalno sam smetnuo s uma da je i Mira iz Valjeva. I onda, evo, dok si ti pevao, ja pitam, rekao, Mirka, šta ti misliš kako peva? Pa kaže, Žiko, ja znam kako peva, on je moj Valjevac. Ej, rekao, ja stavio da peva, sa njim da peva Nevena. Pa nema veze. Bolje je to, izvini, molim te. Ne, možete zamenite vas dve, čekaj da imamo. Kona, grana i jabuka, to isto pevaš ti, isto. Je li tako? A čekaj da proverim Nevenu. Čekaj polako da vidimo šta je... Na licu mesta, sve ćemo da... Čekaj, izgubio sam oči, stani, vidi, jau, kolika su slova! Jao, što lepo! Full HD! Ali pevaš ti jabuke i vino, ono...
Željko Bebek. Pa večera svi probamo nešto, pa zašto da ne? Da? Može. E, onda ćemo da napravimo. Eto, sve je dogovoreno. E, sad ćemo da promenimo. Znači, svako nema je dobio grana, neki zadatak. Znaš, Nevena, znači, nema grana, nego ima vino tu. Tako je. Može, više mi se sviđa. Ovo je, kako, na grani jabuka, a ovo je jabuke i vino. Tako. Jabuke i vino. Mi večera samo alkoholu. Da. Nego, uglavnom su jabuke. Šta je ovo? A ja sam zapodelio, pošto ja imam već 2-3 mjeseca, uopšte ne ližem alkohol. I onda valja, samo me navodi. Ima više. Navodi me želja da pričam. Ima više toga, ali ja ne znam. Pa ima više, boga. Ima više, ima dva dana. Pa nije, majke mi je. Angie, jeste, kaki su, sam kao grana, evo već. Čekaj da vidim, molim te. Nije, 100%, 100%. Ooo, jesi li to ti? Neka, malo odmorim, brate, ja odmorim džigericu, creva i ove organe, brate, poludeo sam više od alkohola. Ozbiljno vam kažem i... Isnutricionista, tako. Ma dobre, i mnogo mi lepo. Mislim, nemam potrebe da krećem ponovo, jer otprilike meni se čini da sam ja moje bure popio. Ostalo na dnu samo još malo i od toga oće i glava da boli, ovako meni sasvim dovoljno. Aplauz za mene, bre. E, znači, sad smo se dogovorili. Neće pevati Nevena Stojković, neće otićeš posle. Spremi se za ovu pesmu, evo mi šta radimo večeras. Iznenađenje je bilo za Milicu. Lako je tebi kad imaš dobre pjevače. Eee, bravo, aplauz, naravno. Hvala, Angie. Mirka, evo dušu. Promenili smo, ma kakvi. Za moje pevače iznenađenja nema, Mili, kao jukebox, sve može. Bilo je iznenađenje za Milicu, pa je bilo iznenađenje za Nemanju. Valjevski klan, ajde. Ajmo, Valjevci, bravo. Ko na grani jabuka, u motelu svi, jedan život, jedna mladost, sve bez ljubavi. Ko na grani jabuka, u motelu svi,
Bravo. Jao, jao, vidi se da je počeo treći krug. Ne zna se koji je takmičar bolji od kog. Ne znam, žiri, ne bi vam bila u koži. Podsećam naše gledaoce, prva emisija trećeg kruga. Žiri bira samo dva kandidata. Samo da znate, da vas podsetim, da vas podsetim. Da vidimo ko je naš sledeći kandidat. Uživajte. Ja sam pjevala kroz cijeli svoj život. Uvijek sam negdje pjevala ovako, kad su zabavice, ne znam, rodbina, svadbe. Do mene uvijek dolazio mikrofon. Ja i kad dođem i ako ne pjevam, meni odmah se nosi mikrofon. Jako zanimljiva biografija. Imao sad baš sa Mirom komentarišem, kaže, nije udata, kako sama kaže, probala jednom i vidjela da ne umije. Sestra vidjela moja. Vidjela da ne znam i odustala. Sestra moja. Da sam ptica. Što se tiče mog statusa, nisam u nikakvim vražnim vodama, živim sa mamom koju njegujem, čuvam zato što mi je ovako slaba posljednjih godina. I najviše radi nje ne mogu da se posvetim tako tim nekim stvarima što se tiče muzike. Kako si, da te prvo to pitam? Hvala, dobro. Hvala, super. Kako ste mi vi? Pa dobro. U svakom slučaju, kako je bilo posle našeg prvog nastupa reakcija da čujemo Zavidovićima? Pa super. Znate, mala sredina, međutim, ono, koga god sam srela, čestitaju, da, drago je svakome i tako. Tu su srdačni ljudi, koliko ja znam, pretpostavljam, da nisu krili svoje zadovoljstvo. Nisu, predstavili ste ih. To su sve moji iskreni prijatelji. Ako smo nekad bili, jedna ljubav, duša jedna, zar je važno da se peva ili pjeva? Žalim što sam možda propustila neke prilike gdje sam mogla nešto raditi drugačije. Radi nekih ljudi, radi tuđeg mišljenja. Volila bi da bude taj neki rezultat, da samu svoju dušu zadovoljim. Dobro večer, izgubljena nada. Dobro večer, Nadina. Još uvijek sam Nadina Mustafić, dolazim iz Zavidovića, iz Bosne i 50 godina. Kažem ovo Mustafić, još uvijek. Čekaj. A meni je ovo interesantno što kreće sa tim još uvijek. Izgleda ne zadugo, izgleda ne. Čekaj, kaži Nadina, molim te, obraduj me. Ne, ja hoću da kažem, Žiko, ne dolazi mi se više, mislim, došla sam po tog oficira. Tako je, se javlja neko, kaže Nadina, molim te. Pa treći put dolazim oficira nigdje. Pa polako, oni vrebaju, oni tebe vrebaju. I oni gledaju kako da ti se približe. Jesi ti objavila, imaš neki Facebook profil, nešto? Šalim se, Žiko. Nemoj da se žališ, ja se ne žalim. Nadina, samo strpljenja, snijeg se tropi sa planina, polako. Bravo. U proljeće će biti nešto. A čekaj, ili imaš stvarno Facebook profil neki, svoj? Pa imam. Pa se javlja neko? Pa javljaju se. E, pa vidi, pa to mi kaži. E, pa ne moram. Samo što ja nemam vremena da odgovaram. E, pa ti bi, pa mora malo ti da se potrudiš. Pa kako ti to zamišljaš? Pa ništa, oni ovako. Pa ne znam, ja nekako na starinski način kontam. Pa dobro, pa malo se modernizuju, no malo se čačkajte preko poruka, pa se na starinski. Vidjet ću. Posle kad ti priđe blizu, ti ga dovati i ne puštaj. Je li tako? Ajde, vidjet ćemo. Ajde, kako ti se zove majka? Mama se zove Džemila. Džemila. Od Milja Džemka je zovem. Džemka, molim vas, povedite računa. Neće čerka nigdje da idu od vas, nego ćemo da privedemo jednog lepog momka tu. Ide mama sa mnom. E, pa bravo. Bravo. Pozdrav za vašu majku, pozdrav Džemila. A, evo, živi, izvolite dalje. Pa ne, ja ovde videh Nadina voli cveće i prirodu, pa da malo poguramo tog oficira da bude hrabar, možda već postoji. Koje vam je omiljeno cveće, ja bih pitala? Ajoj, teško pitanje. Kako teško? Pa ruža, ruža. Da li imate boju? Crvena. Pa tako, ljubav. Evo, oficir crvena ruža, da se pojavi znak, prepoznate se. Znači, oficir sa ružom. Tako je, bravo. Ne mora da bude 50 komada, jedna dovoljna. Apsolutno se slažem sa tim. E, tako. Nadina, ja jedva čekam da vas čujem, zaista, po prvi put vas slušam, čini mi se nisam bila ovde. Skromnost je vrlina. Nikada. Niste, ne. Da, tarno super. Kao što smo rekli malo pre, snijeg se topi sa planina. Apsolutno. Da. To je pesma koju ćemo čuti, to je tekst Miladin Bogusavljević. Ja, dobra pjesma. I sjajni Bane Vasić, gospodin.
kompozitor. Ovaj, Pamela Zuković da otpjevala, da, strašna pjesma. Bravo, evo videli ste, čuli ste i najavu, ali pre nego što čujemo pesmu sad, ja imam pitanje. Stani dušu malo. Milice, malo pre si me ovako baš zaintrigirala i vidio sam da je odljenje aplaudiralo kad si rekla ne treba 50 ruža. Ne. Jedna je dovoljna, tako? Jeste. Ali ima pitanje. Ajde. Ja sam sigurna da su tebi muškarci slali ruže i u hotelske sobe i na adresu kući. Kaži mi koliko si ruža, evo stvarno ne znam, ali interesuje me koliko si onako ukupno dobila od jednom, recimo. Ne voli ona. Je li malo neko da šalje ono 1001 ili 101? Je li malo neki buketi, a? Bilo je, bilo je. I u toku nastupa i na kućnu adresu. A taj, ono, pa ono mala ceduljče i ono napiše o nešto. Da. Je bio jedan što je zatvarao cvećaru, sve je istovario tamo. Je li bilo, Mico? Bilo je, ali moram da priznam da ja jesam jedna od onih starijeg kova i da ja jako volim kada mi je poruka rukom napisana i padnem na to vrlo lako. Šteta što ja imam loš rukopis. Piš. Imam loš rukopis, nikako da prođe, moram da idem da ispravim rukopis. Ima i tu čari, više... Diktira, ja ću pisat. Evo, naš. E, bravo, evo, malo smo se naravno našalili. Da razbijemo tremu, naravno. Da razbijemo tremu, naravno. I da otopimo sneg. Mare već najavio pesmu Snijeg se topi sa planina. Amela Zuković, fenomenalna jedna pesma. Ajmo, Sofrone, ajmo, momci, uživajte, dragi naši gledalci. Snijeg se topi sa planina, odlazi ova zima, osjeća se miris proljeća, a ja čujem da bolujem što si mene ostavio ti, a ja čujem da bolujem i bez tebe. Moja prijateljica. Znaš ti ko je Amela Zuković? Naravno, jedna od najboljih bosanskih pevačica, znam. Tako je, tako je. Pozdrav Amela! Pozdrav za nju, fenomenalna pesma. Bane Vasić je radio muziku. Znaš Baneta Vasića, harmonikaša? Znam. E, bravo, bravo. Znam da negdje zbog nas tvoje još tuguje srce tvoje, da bi htjelo da se pokaje. A ja čujem da volujem što si mene ostavio ti. A ja čujem da volujem i bez tebe da ću umrijeti. Lažu ljudi, neka im je, da te volim ko ranije. I da ću ti doći, ne raduj se, žaba ti je. Nikad više to napije.
Jeste vi zadovoljni? Jesam, super. Jesam. Bilo vam je sve super. Enese, ja moram tebe prvo da čujem. Ma, koga ćeš drugog? Pa, dobro, da. Ekspert. Ma, nije ekspert, nego je ovo... Ekspert za ove pesme, da. Ma, dobro. Hajde, hvala puno. Nadina, ovo je bez komentara. No comment. Hvala, od srca. Puno mi znači taj komentar. Oho, Milice? Ja moram da priznam da ja nešto preterano ne osjećam ovu vrstu muzike. Iako strašno cenim sve kompozicije Baneta Vasića i smatram da su maestralne i uživam u istim, ali ovo ne može nikog da ostavi ravnodušnim. Vi ste bili izvrsni u tome. Hvala, ljepotice. Hvala. Mare? Pa, sigurnim stopama. Nadina ide sigurnim stopama. Ona prosto ni jednog sekunda nije ostavljala ravnodušnim nikoga ni u studiju, a boga mi ni kraj ekrana. Tako da je samo dosledna. Prosto i večeras je bila sjajna. Hvala i vam. Ovo je, Dragana, ona dolazi, Mare, iz Zavidovića. Evo, pjevali smo svi tamo. Tamo imaju jako dobri klubovi i pozdravljamo našu Raju u Zavidovićima. Naravno, ja sam nedavno gostovao u Zavidovićima prije neki par dana na jednom... Naime, tamo ima jedan od najljepših golf terena u Evropi. U takvom je ambijentu i okruženju da je to nevjerovatno. Bio sam gore, evo, ja ću sebi dozvoliti. I Žiko, ovo pričam zato što je vlasnik Ferid pozdravio vas sviju, tebe posebno i... obavezao me da moram da vas dovedem, mislim da dođete u Zavidoviće. Igramo golf. To znači da idemo, ne, da posjedimo, takav ambijent nisi nikad vidio. Evo, ja mogu sigurno, odgovorno tvrdim. A tamo se gaji upravo ova muzika, ovo je bio šlagvor za ovo što ću sada reći, što Naida pjeva. Ja sam dugo pjevao i njen vrat je u stvari mlađi od mene, pa je dugo sa mnom i svirao Šerbo, koji je... Evo, pozdrav, naravno, za mog druga. Da. I tamo se pjeva ova muzika. Ništa nije novo u Zavidovićima. Jako dobro pjevaju i rag, jako dobro znaju šta je dobra muzika. Bravo. Bravo, Nadina. Bravo za Zavidoviće. Sad ćeš vidjet, evo. Ostaćemo u dobroj muzici, čini mi se. Žiko je sada i u ovoj drugoj pesmi. Ma sad je... Tek prosto sad. Je prelepo. Dragana, pa ja sam čula da ta pesma... Žiko, ja sam čula da ta pesma ništa ne valja. Koja? Ja, ovo što ide sledeće? Ovo sad što sledi. Pa evo, čime, Enese, molim te, priključi se na Nini, molim te. Ja se kladim da ćeš otpevati bolje nego original. Bolje. Da. E, ako otpeva bolje nego original, onda možda i vredi. Ja, sad ćemo da vidimo. Pazite sad ovako, dragi gledalci. Opet, I najbolja kopija je gora od originala. To sam ja. Ti si bolji od originala. Bolji si mi postao. Evo, sad ću vam kažem o čemu se radi. Eto, nekad se u životu ovo, lepa... Ovo, crno-bijela varijanta, gledaj ovo. Ma, fenomeno. Vada ja nešto ili nekak... Evo, oni kapetani ili stewardese, večeras ovo, crno-bijela varijanta, ovo. Ne svidio mali, ha? Kako je tebi tako dobro? Tako je, vidi. Kako ti si mi pravi oficir, pravi kapetan onaj... Potonolog broda. U stvari mi, Mare, mi imamo, kako se zove ona naša aviokompanija? Špric Air. Špric Air. Špric Air je večeras, da. Ali ti si mi kao onaj pravi, onaj pilot. Jeste. Enes Begović peva, naš pilot, dežurni. E, sad pazite ovako. Revijalna pesma Kaznio me život. Kaznio me život, to je pesma koju je otpeo jedan momak, koga ja dobro znam, nešto se ne vidimo u zadnje vreme, zove se Enes Begović. Ua! A večeras je ovaj, će naša Nadini kopija, ja. Da se pridruži ova verna kopija, a to je pravi original. I Nadina, mislim da je ovo, nisi ni očekivala da će da se namesti večeras, ti si izarbala prespu. Nije se moglo bolje namjestiti. A evo ga, Enes, ovde. Umijemo mi namjestiti. Fenomenalna podrška muzička. Ajmo, momci, kaznio me život. Ja sam bila tren, ogromna.
život, povjeruj u to, poslije tebe ja sam sve izgubio. Ljubio sam lažno, bježao od sebe, volio sam samo jedno, volio sam tebe. Ljepotice moja, tužna sam ko ti. Ljepotice moja, Begović, Šerif, Koljević, nema, to je to. Ne voliš me više, postao si njen, misliš da je lako biti ostavljen. A ja se za tebe opet Bogu molim, ponovo bi bila u rukama tvojim. Kaznio me život, pomiruju to, poslije tebi ja sam sve izgubio. Ljubio sam lažno, bježao od sebe, volio sam samo jedno, volio sam tebe. Ljepotice moja, tužna sam ko ti. Ljepotice moja, moja ljubavi. Šta, odličan, odličan. Bolje od originala. Meni i bolje od originala. Ja sam li prošao u treći krug. Prošao sam. Ne, u treći, četvrti. Ode ja daleko. U četvrti. Najbolji kapetan. Takva je kompanija. Najbolji kapetan. Ozbiljno se leti, znaš. Pa mislim. Tako je. I tandara mandara i šprice. I sve skupa i sve evo šta je bilo. Mi dođe smo do poslednje kandidata večeras. Pa da vidimo ko je. Ja se bavim muzikom ceo život, samo time se bavim. Najviše volim to, ne moram da se foliram, nema laži, tu nema ništa, nema ovo tranjefa, nema. Umetnik u meni ubija svakog trgovca. Ja čkiljim i sve mi se čini da imate neku plavu senku na očima, ili sam ja ćorav? Bila je crna. Pa sad ako je poplavila za neko kratko vreme... Ja šminke... Možda vam koža upila? Moguće. Moguće podloga nije bila kod treba. Bitno je da te niko nije tuko, to je važno. Simply the best. U Francuskoj sam, svirao sam po klubovima, nisam imao nikog tamo, otišao sam sam. I onda sam vidio da obilaskom Pariza, vidio sam mjesto gdje se svira. I svi su dobro namerni i svi će te pustiti. Ako hoćeš da sviraš, izvoli, imaš svojih 5 minuta da vidimo. I ja sam treći dan počeo da radim, već da zarađujem novac. Reci mi utiske koje si ovako pokupio posle tvog prvog nastupa, pretpostavljam da si viđen. Ovdje je fascinantno. Već me sreću na ulici, potpisujem autograme, moram da vežbam malo rukopis. Dobro. Pa nešto smisli, nešto kratko, a? Pa nešto francuski malo. Francuski, dobro. A kakav ti je nadimak u Francuskoj bio ili jeste? U Francuskoj, ja sam letički Holanđanin, pod Olon de Volant, pod tim imenom se pojavljam kad sviram i tako. A kako te zovu prijatelji? Alex. Dolazi duga, duga noć. Ali ona mora proć. I kada kiša padaju, tvoje mi usta trebaju, da me smira svojim nježnim dodirom. Ja sam letići Holanđanin, a što je brod koji neprestano putuje? Ko je otprilike kaže da je večan? Dobro večer, ja sam Aleksandar Petaković, dolazim iz Novog Sada, imam 48 godina. Opet sam tu da pevam. Zdravo, Aleks. Prošli put je ostao sam na glasanju sa čovjekom iz Francuske, sa Teodo. Ali nevjerovatno je da je ova emisija toliko gledana da sam pobedio
sa desetinama hiljada glasova iz cele Evrope i celog sveta. Zaista mislim da je ovo pravi potez koji sam uradio. Jeste sigurno. Bukvalno jeste, ovaj, a to ćeš tek da vidiš. Kako vreme bude prolazilo, apsolutno sam siguran da se nikada nećeš pokajati što se prijavi. Engine mi je raspeva danas, što je jako dobro. Ovaj, šta ćemo slušati večeras? Sada slušamo nešto baš dobro sa naših prostora. Dobro. Pesma se zove Za Esmu. Peva je Tifa. Bijelo dugme. Bijelo dugme. Goran Bregović. Hada. Ja mislim čak da je to bio onaj prvi album, Mare. 84. ja mislim. Je li tako? Da. To prvi, ono, zvalo se kad bi bio Bijelo dugme ili ne? Nije to prvi. Nije prvi. Ne. Nije. A Za Esmu je posle bilo, je tako? Da. Kad bi bio Bijelo dugme je Bebek. Bebek, da. Bebek je pjevao kad bi bio Bijelo dugme. A tako je, bravo. Eto, ja malo demencija, šta ćete stigle godine. Kažu da si svirao u Novoj Varoši sa bendom Ponosni program. Tako je. Svirao si bas gitaru. Tako je, ko ti je rekao to? Pa neki tamo, sad već su udate, bile su kuvarice, konobarice. Čekaj. Sad ću ja da se vratim, to je 1980 i, recimo, mislim da je bila peta godina. Svirao sam u Novoj Varoši, bila je jedna devojka koja radila na recepciji. Da li je moguće, Žika? Majke mi se sećam. Slušaj, samo da ti kažem. Pa nije valjda, čekaj, evo devojka bila. Enes, možda ih je pomešao, čekaj da čujemo. Ne, udata žena sad, nemoj. Ne mislim na to, ne. Nego na šta? To znači moj početak. Kako se zove hotel u Novoj Varoši? Jezero. Jezero. Tako je. Tu sam, imao sam 14 godina kad sam pjevao u Novoj Varoši u hotelu Jezero. Tako je. Sa kulturnom umjetničkim društvom iz Visokog Ognjen Prica. I tu sam nastupao kao vokalni solista u toj umjetničkoj, toj četi. Fenomenalno, ja imam... To znači, takve uspomene iz Nove Varoši da je to... Jeste, fenomenalno, evo, ja ću da pozdravim. Ovo je stvarno... Ovo je čudo. I okolinu. A i pozdravit ću ovaj tu lepu recepcionarku. Ja sam bio zaljubio i nešto smo se malo muvali. Ne znam što gledaš mene. Ali bilo je super, majke mi, evo, ja sam bio muzikant, ja sam imao 24 godine, 5, recimo. I onda smo se zabavljali jedno 5-6 mjeseci, ali posle mi smo otišli da sviramo, znate kako, muzičari koji sviraju po hotelima, 2 mjeseca u jednom hotelu, pa posle svirao, ja mislim, u Velikoj Plani hotel Pokajnica, sve se sećam, na primjer. Je li taj hotel imao recepcionirku? E, nije. Taj imao free shop, pa smo stalno noći otvarali, uzimali viski i tako dalje. Čuj to. Dobro, šalim se, evo, a eto, lepo si me podsjetio na taj jedan... Super, da. Javljaju se, ljudi su mi rekli da te poznaju. Možda u nekoj, nekada, već se pojaviti neko od njih. A, dobro. Ovo koji si priliku da poznaju u Novu Varoš i ljudi koji su iz Novu Varoši. Naravno, pozdrav. To je moj rodni grad. Fenomenalno. Moj savjet, samo pošto, što kaže Žile, ipak godine čine svoje, sreću se mnogi ljudi. Ako neko želi da bude prepoznat, neka obuče uniformu u kojoj je tad bio. Mislim, da bi on imao bolji podsjetnik. Znači, ako je recepcija bila... A nije to bilo u uniformi, ne. Nisu bile uniforme. Ne, ba ne. Bend je bio, bend je imao određenje. Nismo imali uniforme, jeste, ali ne, recepcionarka ne. Ne, ona je bila ono... Možda konobarice, ne znam. Damski, znate kako izgledaju recepcionarki. Dobro. Ne, pozdrav, jedna diva devojka i vežu me jako lepe uspomene. A sad imamo i ovu temu Za Esmu, Bijelo dugme i tu me vežu neke uspomene. Orkestar, izvolite. Sigurno recepcionerka. Oh, da, bravo. 84. Joj, pred vojsku. Sećam se kad je izašao album. Bože, dragi. Tata se zabavljao, Dajana se zvala isto. Moja velika ljubav, prva, da. Pa da. Ja pamtim sve devojke moje. Sve. Ne računaj na me. Joj Bože, pred vojsku. Izaš album, to se seća ko danas. Danas je kišilo i sutra će, kaže radio.
loše vrijeme za nas rajske ptice, malo slatkog šećera za mene. Kad nastoje stari moje luče, ne računaj na mene. Zlojena ađela 84. se vuče. O, moj Bože, kako grozno vrijeme. Kad nastoje stvari moje luče, ne računaj na mene. Ne računaj na mene. Ipak lijepo je bilo te godine. Kiše su stale zbog nje. Vratio sam se iz vojske. Tako je, 84. godine. Sjećam se kad se... I onda su pravili neke tamo diskoteka mala u Aleksandrovcu. Sjećam se kad je izašao ovaj album. Oh! Ruka. O, danas je kišilo. I sutra će, kaže radio. Malo slatko šećera za mene. Kad nastoje stvari moje luče, ne računaj na mene. Ne računaj na mene. Ipak lijepo je bilo te godine. Kiše su stale zbog nje. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Zbog nje! Jeste vi zadovoljni? Kad vidim ovako sve vas ovo tako divne, sjajne, kako da ne budemo? Pa ne, da li ste zadovoljni kako ste otpevali? Pa to je upravo aha, to. Znači, aha, ja da. Pevam, aha, da. Tebi se dopadne i on da... Da čujemo, Milice, da li se tebi dopalo? Milicu Stojan voleo. Ajde, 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 ajde. Sve što je imao prodao. Tako je, dalje. Da bi bogatoj Milici zlatnu haljinu kupio. Hvala. Kako me sad... Pa šta sad ja šta da prokomentarišem kad mi se srce otopilo dok si mi pevao. Aleksandre, dobroveče. Dobroveče. Opet. Bilo je super, ali očekivala sam više, priznajem. Naprimer? Naprimer, očekivala sam više. Ne znam kako da objasnim, nekako tako kako si ušetao, na moment bio si u kontrasvetlu, ja pomislih ušao Zdravko Čolić. Jel da da ste isto pomislili svi vi? Da. Da li si mi divni? I onda samim tim nekako sam i valjda i očekivala nešto da bude a la Čola, ne mislim na interpretaciju i na pesmu, nego onako da nešto padnem sad u nesvest. Bilo je super, ali nisam pala u nesvest. Kao da mi je falio jedan deo
da jesam u pravu? Malo, malo je falilo, malo, samo malo, ali je bilo super. Hvala. Bravo, Milice. Dobro, Aleks nije baš zadovoljan da vidi mene, šta kaže? Dobro, evo ovako. Hvala. Ali, Aco, je li te zovu Aco, jeste? Vjerovatno. Ko, da. Dobro, evo ja ću, Aleksandar. Prije svega, dobro večer. Dobro večer. Ti si neko ko je i boravio i dugo u Sarajevu i družio se sa sarajevskim muzičarima i tako dalje. To smo malo i pričali neformalno, da ne foliram sad ovdje, da nisam te ni vidio nikad. Jer to ne umijem. Vidi se na meni onda da sam slagao i nije to u redu. Međutim, ono što je meni zasmetalo, vjeruj mi, ovo što je Mica rekla, mislim da i ja sam očekivao više. Zbog čega tako dobar glas imaš, tako dobru boju, tako sve dobro i zbog čega cijelo vrijeme to... Znaš, mislim, malo je navalentno, malo je previše toga, malo smeta, ne znam, slažete li se s tim. Ja mislim da... Mene poslušaj, ovo ti je savjet moj. Ti našao pitaš Lokice da li se slažeš. Ne, ali taj ko kaže ne slažem se, ja bih ga pozvao da izađe malo da peva, pa da čujemo što se ne slaže. Da čujemo, to znači mi ovaj posao radimo upravo zbog njih. Tako je. Zbog publike, a ne radimo zato što se nama to nešto. Odlično, to znači ti si odličan vokal, odličan pjevač, vidi se da ti ovo radiš, da se snalaziš tu, da je to... To je neosporno. Neosporno, sve stoji, mislim da malo pretjeruješ s tim. I ovo što je Milica rekla, da otpjevaš pjesmu, Čolinu, bilo koju, nema veze, i da nema toga, ne možemo sad, mislim, nećemo sad da pravimo ovdje to, ali mislim da bi... jako bolji efekat imao na sve nas i uvjerio bi nas jednostavno u ono da ti vjerujemo to što pjevaš. Ovo je meni previše kopiranja, ali sve u svemu što kažu stari ljudi suma sumarostom, ovo je odlično. Hvala. Dobro, Mare. Ima on još jednu šansu. Imamo posle, slušamo revijalnu pesmu. Neće, samo ti slušaj. Ja govorim za ovu. Tako je, tako je. Ima šansu da se ispravi. Izvinjavam se. Ja ne znam da li smemo Žikine parlamentarne većine ovdje, pošto sam čuo reakcije da kažem. Do kraja šta mislim. A ima tu i Lokica, veruj mi. Tako da nećemo o Zdravku ništa loše tamo posle. Znaš kako, ti si se ovdje pojavio i imao si vrlo ubedljive nastupe. I onda kada sad nešto ne bude baš super do kraja, onda je to prosto, znaš, kad ono imaš odličnog đaka i on uvek sve zna, često ga i ne pitaš, znaš da se spremilo dete, onda ga pitaš, on nešto se zbuni u datom trenutku, što ništa nije ružno i da nije u ljudskoj prirodi. Ja mislim da uopšte ovaj manir pevanja tebe prilično limitira. Znači, ti mislim da trebaš da pevaš što više otvorenog vokala, što više svojim glasom, čistim, što se kaže, ali imaš i volumen, imaš i visinu i bukvalno možeš sve sa njim. Tako da, ove interpretacije, konkretno kad pričamo sad o bijelom dugmetu i tako dalje, su izuzetno specifične i to su baš zadati standardi. I prosto ljudima koji slušaju nešto sasvim drugačije, to je recimo bila druga rečenica kojom sam mogao da krenem ovo, ti si ovo otpevao na svoj način. Može i tako da se kaže. Ali su ga lepo upakovali Mari i Enesa, ja. Možda si to i hteo, ali ja hoću da ti kažem samo da ti sigurno možeš kroz pesmu, zašto ja stalno insistiram, pažljivo birajte pesme, kroz pesmu ti možeš mnogo više da iskažeš sebe kao pevač. A ja jedno čekam da čujem tu dopunu, da tako kažem, koju ćeš imati, sad više ne znam sa kojom dragom koleginicom, možda i sa obe. Žik je krenulo večeras. Sad ćemo da vidimo šta je Žika odlučio. Prvo još jedan aplauz za našeg. Hvala. Aleksandra. E, sad ovako. Kao što je Mare već naslutio, a sprema nam se jedna pesma, jedna divna balada, isto otprilike iz tog vremena, ovdje mi ne piše, to su Željko i Zana, mislim da je 83. Ovo je bila 84. Mislim da je ovo baš bilo kad sam ja bio u vojsci.
i jabuke i vino. E ovako, pošto smo malo primjeli ovako, u stvari još jedan kandidat imao tu čast da peva sa dve dame, to ćemo večeras izvesti još jednom. S tim, što će pesmu da započne Nevena? Ajmo, dušo, idemo jabuke i vino. Radi, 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 samo polako. Idemo, opa! Izvoli. Dobroveče, dragi, uvek si rado viđa gost. Jabuke i vino čekaju i rašprepeče dost. U baždi mesec je žut i laste već odlaze na jug, a mi se vrtimo u krug. Dobroveče, draga, kažem ti, lijepa si ko bog. Zašto žuriš kada patim bez milovanja tvoj? Sad spavaj, pokrivat ću te ja. Sanjaj, dok plamen svijeća sja. U snove, utonimo do dna. Lepoto, pa hajde usreći me malo. Što pre, zbog nas je ovo veče palo. Zar ne, izveze rasu lepo nebu. Pa šta? Iz ovog našeg ne zna gde bi. Dobroveče, draga, kažem ti, lijepa si ko bog. Zašto žuriš kada patim bez milovanja tvoj? Sad spavaj, pokrivat ću te ja. Sanjaj, dok plamen svijeća sja. U snove, utonimo do dna. Dobroveče, dragi, uvek si rado viđen gost. Jabuke i vino čekaju i rašprepeče dost. U baždi mesec je žut i laze, već odlaze na jug, a mi se vrtimo u krug. Lijepoto, ma hajde usreći me malo. Što pre, zbog nas je ovo večer palo. Za me, izveze rasule po nebu. Baš sve, iz ovog našeg ne znam gdje bi. Bravo. Ma, bravo. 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 Bili ste sjajni. Je li bilo bolje? Da. Da, dobro. Da, da, dobro. Da. Aleks, izvolite, pridružite se bravo svojim kolegama. E, a, molim, ostavi, ostavi. A da. Pa imam još jednu želju, molim vas. Jel mogu ja sad izvoljeno malo? Imam jednu želju. Ajde, dušo, vataj ovaj mikrofon i skači na binu. Ti, vidimo se, Aleksandre. Aplauz, Aleksandra. A sada, specijalno za mene, da mi otpevate nešto. Ne, stvarno ste mi super bile večeras i baš mi drago. Podelile ste dve pesme, e sad će podeliti i treću. Mirka, ajde onu moju, Mirka, kaži jednu za mene. Sofrice, može jedan adur, jedan veseljak, adekvatan naziv ovako za našeg... Tako je za mene! ...koji opisuje našeg dragog Žiku. Opa! Gledaj sad ovo. Rokaj! Opa, idemo! Pečenje! Milicija! Idemo! Opa! To! Ove noći moje zlato luduje, u kafani sve do zore lumpuje. Ove noći moje zlato luduje, I'm
Đorđija. Ili njega sad ne služi sećanje, ili ne zna kako boli čekanje. Ili njega sad ne služi sećanje, ili ne zna kako boli čekanje. Čavalo bi dušu do sebe, ja ne volim što je takav veselja. Čavalo bi dušu do sebe, ja ne volim što je takav veselja. Ja ne volim što je takav veselja. To je to! Bravo! To je to! To je to! To je to! Tako treba da se završi emisija. A ja pa sam bravo, ne kraj. Ali da neko nam fali. Ko? Ne. Pa Dragana. Ne. Evo tu sam, evo ja sam sad došla ovaj, da obavestim tebe, Milicu, Mareta, da naš orkestar, da, da treba da pogledate sada retrospektivu svega onoga što su pevali naši večerašnji kandidati, da odredite dva kandidata koje idu direktno u četvrti krug. Odmah nakon toga naša publika u studiju glasa za jednog kandidata, a nakon emisije vi, poštovani gledaoci, to znate, 48 sati putem naše Facebook stranice, nikad nije kasno, glasate za svog favorita. Dakle, ajmo da uživamo u svemu onome što su pevali večeras. Gori vatra sad u nama, gori ljubav puno plama. Obavezno dođi sam, dođi mi na noć, dođi mi na dan. Obavezno dođi sam, dođi mi na san, dođi mi na dlan. Dolaze ljudi, za tebe pitaju, imenom tvojim dušu mi kidaju. Lažu ljudi, neka im je, da te volim ko ranije. Kandidate, odmah da vam kažem, nije baš bilo jednostavno, pored naših žirija, pa tu je bila i produkcijska podrška, pa su glasali, pa orkestar i sve, nakupilo se tu i podelilo glasova. Čini mi se da je tako bilo, ali to ćemo sad najbolje čuti od Milice. E, sabrali ste glasove, potpisali i da čujemo. U četvrti krug direktno ide... Vladimir Radanović Selakov. Vladimir Radanović. Bravo. Bravo, izvoli. I naravno jedna dama, Nadina Mustafić. Nadina Mustafić. Bravo. E, publiko. Znate šta vam je činiti? Sad ste aplaudirali, bili ste sjajni, ali sad telefone u ruke. Broj 1, Zoran Stefanović Džigi. Broj 2, Ivana Kitanović. Broj 3, Aleksandar Pataković. Vi... O, Petaković, izvinjavam se. Dok publika glasa, ja ću vas podsjetiti ko su naši prijatelji. Prijatelji Vitalisove Nogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Prijatelji Misiju Rasan Forte, preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. U Rasan Forte sprečite da ne bude kasnije.
jasno. Sa nama su i Regulex kapsule koje doprinose regulaciji šećera u krvi i ublažavanju komplikacija dijabetesa. Dejstvo Regulex kapsule je potvrđeno kliničkim studijama i velikim brojem zadovoljnih korisnika. Uzimajte redovno Regulex kapsule i aktivno se borite protiv dijabetesa. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore. Na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A tu su i Bioklinika Kurkuma Forte kapsule obogaćene. Vitaminom C, vitaminom E i cinkom pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade kao podmazani. Moji prijatelji, večeras smo Modna kuća Balašević i ordinacija za estetsku medicinu doktorke Marije Mitrašinović. A da vidimo ko je prijatelj publike, ko je glasao za svog favorita. Gledate kako je naša publika glasala i vidite da je odlučila da Zora Stefanović Džigi ide dalje. Bravo, čestita! Čestita! Glasajte na našoj Facebook stranici, nikad nije kasno, vidimo se za 7 dana, laku noć! Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.